Koliko je 38 puta 6? A koliko je 35 puta 5? Koliko je 38 puta 6, gospođo? Iako ne znaš koliko je 38 puta 6, a ne znaš ni koliko je 38 puta 5, morao bi znati da je 38 puta 6 veće nego 35 puta 5. Večer kad budemo tamo, poštovanja sam Franko Drago. Inače ti džabe računice. Muha je dao dobru ideju da večera što se napravimo, da se onako postavi, da kažemo ko je ko, da ih zdravimo, ne, duplo, ako je kamera onda bi ne, povlačim sve što se Može. Dogovoreno? Koliko je 1% kamate mjesečno na godišnjem nivou? Ako misliš da je to 12%, znaš kad sam ja shvatio? Meni jedna cura kad sam bio mlad rekla: ne šišam te 2%. Međutim, posljedno 20 godina, tako da to vam izađe na 100%. Pa vi sad vidite šta vam je procentni račun. Šajko i štif. Da, šajko. Ja mislim čak jedno šajko. Šajko odgledaj. Koliko je 2 i 2? Ne nož! 2 i 2. 2 i 2. 2 i 2. Ako ne znaš da je to 5, ako ne znaš da je to 6, ako ne znaš da je to 36, ako ne znaš da je to 3436, ako ne znaš da je to 4.456.236 na švajcarski račun, pa još svaki mjesec 800.000, nemoj da se kandiduješ. Draga nacija. Koliko je 2 i 2? Povijesni trenutak. Koliko je 1? Glava ni njegov. Koliko je 1? Svaka čast. Nauka je zadnjih 2000 godina mnogo napredovala. Ali niko još nije odgovorio na pitanje koliko je 1. Je li to malo? Je li to mnogo? Gospođice, je li 1 malo? Druže, je li 1 mnogo? Koliko je 1? Koliko je 1? Koliko je 1?
te isto, te jedno. Drago godino, evo ga DJ. Ramo Adeo Sačaras predstavlja DJ Harmonikaša Zela. Jesam.